od vas ta mafija, kao, kakva mafija? Pa kažem, pa evo, bacili nam bombu. Ma daj, bre, kaže, evo ti vizit karta, ako vam se neko pojavi, dajte vizit kartu našu. Pa ćeš da vidiš šta će da bude. Sad ovi došli u radnju, kao, čujemo da imate probleme, to tako ide, da imate probleme, evo mi smo tu da pomognemo. Pa dobro, ali mi imamo neke ljude koji se brinu u nama i pokaže onu visit kartu, ovi su pobegli, nisu ni vrata zatvorili. Sretnem se s Miškovićem, pijemo kafu i on kaže, ajde nešto da radimo. Onda smo se dogovorili, Delta i mi, da odradimo tu Rusiju zajednički. Napišem ja neki biznis plan, pošaljem Nike-u, ovim sutra da nam odgovaraju. Slučaj, Phil Knight je odobrio, rekao je jedan uslov. Moraš ti da živiš u Moskvi i da pratiš razvoj brenda. A ja tamo preselio familiju u London, jer bi oni krenuli decu u školu i onda sam doneo odluku da odim. U Moskvi smo imali 2000 zaposlenih. Ovdje smo skoro na 1500 ugurali u Srbiji. A koliko je promet tad bio na vrhuncu? Pa 200 miliona ovde, 250 miliona Srbija i svaka od ovih zemalja po 50-ak miliona. Beč je nekih 150 i Moskva je išlo i do 400. Koristim ovu priliku da se pozove na prvu biznis priča konferenciju, najveća biznis konferencija u regionu koja će biti 5. i 6. aprila u Novom Sadu. Broj karata je ograničen, a informacije možete naći na linku u opisu ovog podcasta. Ako tražiš jednostavan i pristupačan način za međunarodna plaćanja, Payoneer ima rešenje. Payoneer je vodeća globalna platforma za međunarodna plaćanja koja sarađuje sa freelancerima, malim, srednjim preduzećima, kompanijama i tržištima u cilju rešavanja njihovih najvećih izazova vezanih za proces plaćanja. U samo nekoliko klikova preko Payoneera možeš otvoriti poslovni račun u inostranstvu. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Evropi ili Aziji, klijenti ti veoma brzo i jednostavno mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i tu valuti koja njima najviše odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju, uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti. Link za registraciju se nalazi u opisu podcasta, bilo da gledate ili slušate. Neko skaliranje, da, dalje neki ono level up. Ako ćemo da krenemo. 3 za to. Apsolutno da, da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Danas sa nama Toplica Spasović, osnivač ITM grupe, jedan od pionira biznisa u regionu Toplice. Dobrodošli u Biznis priče. Hvala vam za poziv. Krenuli ste, završili ste ekonomski fakultet i za vreme studentskih dana bili ste zagriženi za biznis, pokušavali ste, koji su to bili sve pokušaj tada u socijalističkoj Jugoslaviji? Pa dobro, uvek sam bio entuzijasta i volao sam privatan biznis. Ako računamo igranje košarke za novac i ako je to biznis, onda... Ako za novac, onda jeste. Onda jeste. Tu sam spojio zadovoljstvo, a i da kažem neku materijalnu korist, ali pre svega je to bilo zadovoljstvo. Ali sam i uvozio jedno vreme video i audio uređaje iz Britanije, iz Nemačke i kada kod nas nije bilo dovoljno toga i nije bilo zastupnika za te uređaje. Kad sam se zaposlio, 81. godine sudbina me je poslala da počnem da radim Sony, koji je bio dosta podcenjen u tom momentu i ljudi nisu mnogo ni znali, ali i kanali koje smo mi imali u tom momentu su bili vezani ne za direktnu nabavku, nego preko Sonya Švajcarske, a Švajcarska, kao što znate, najskuplja, imali su svoje velike marže, tako da su ovde ti uređaji bili jako skupi. Ko je kupovao to? Pa uglavnom su to kupovali ambasade ili ovi naši povratnici iz inostranstva koji su imali dozvole za uvoz bez carine. Carina i porez je tad bilo preko 70%. Znači, na već skup uređaj koji vam dođe preko Švajcarske, vi treba da platite 70% i to je bilo jako velika cena i celokupan promet sa Sonijem u to vreme je bio nekih 500.000 švajcarskih franaka ili maraka u to vreme, sve jedno, a imali smo i taj profesionalni deo koji je bio tako nešto ispod miliona. Posle 5-6 godina rada na brendu, na kanalima nabavke, a i na kanalima prodaje, uspeli smo da dođemo do 120 miliona, znači samo za 7-8 godina. To je bila eksponencijalni rast.
presudnu ulogu je u tome bilo moja poseta Japanu i upoznavanje sa predsjednikom i osnivačem Sony Akio Moritom. Ja sam mu se svideo i sa konceptom koji sam imao, a jedini mi zadatak bio da tražim da nam nađu drugi kanal snabdevanja, da to ne bude preko Švajcarske, da to bude ili Nemačka ili direktna, ako je moguće, mada smo bili u tom momentu malo tržište za to. Njega, s druge strane, je fascinirala Istočna Evropa, tad je to bila gvozdena zavesa, mi smo imali biznis i u Rusiji, ja sam putovao i tamo, i njega je sve to zanimalo. I Jugoslavija kao Jugoslavija, bez obzira na ove visoke carine i poreze, znao je on da će u jednom momentu i to da bude zanimljivo, da će porezi da se smanje i carine, da će Evropa, Istočna Evropa da postane njegovo tržište. I ja sam mu bio neko ko je iz prve ruke mogu da mu kaže kako to izgleda i kako funkcioniš. Tako, kad smo imali te sastanke, često smo se viđali, to je bilo 3-4 puta godišnje. Šta ste naučili od njega kad ste vidjeli kako funkcioniš u Japanci, njihov biznis tamo? Koncept japanskog biznisa je apsolutno drugačiji od svega što postoji. Koncept njihovog upravljanja i liderstvo koje oni pokazuju, ti predsjednici, je neuporedivo sa američkim liderima i sa evropskim. To je potpuno drugačije, bih rekao da je to neka druga planeta. To su ozbiljni, vredni ljudi, obrazovani, pametni, nisu mnogo samostalni, ali oni koji donose odluke, oni iskaču iz tog proseka, ali su istovremeno u duhu japanske tradicije i skromni i vode računa o svojim zaposlenima i ta razlika u platama, na primjer u Americi u odnosu na prosječnog radnika, predsjednik neke velike korporacije, razlika je 1 puta 1000 ili 10 hiljada. U Japanu je to bilo 1 puta 7, 8, 9, ne više. Da su svi osnivači velikih firmi u Japanu u to vreme stanovali u stanovima od 50-60 kvadrata, nisu hteli ni po čemu da se ističu. Njihova organizacija je apsolutno savršenstvo. Evo, reći ćemo jedan primer, posle naših dugogodišnjih i komunikacije i viđenja, smo se često u Singapuru, pa u Havajima, pa u Tokiju, više puta videli na doručku ručku, uvek je želo da popriča malo sa mnom šta se dešava novo. Na kraju sam ga ja pozvao da dođe u Srbiju, on je došao u Jugoslaviju tadašnju, 90. godine. Naša vlada mu je dala tretman državnika sa svim državničkim počastima. Ideja moja je bila da ga odvedem u EI Niš i da napravimo saradnju sa EI Nišom. I mi smo dosta sam pripremio teren za to. I kad je on došao, mi smo ispred Republičke vlade je zadužen bio Mišković, predsjednik Delte, sa kojim sam se ja tada kao i danas družio, imali dobru komunikaciju i Sloba Milošević je rekao, neka bude Mišković, Toplica je dobar sa njim, njih dvojici se dobro slažu u ta 3-4 dana, jer je Miloševiću jako važno bilo da je u gosti jednog takvog svetskog biznisa. U tom momentu je on bio kao što je Elon Musk u svetu. Ili Jeff Bezos. I onda smo otišli, a inače mala digresija, kad odete u njihovu fabriku imate 2-3 pogona, između fabrika ne postoji nikako kretanje. Ako treba nešto se prenese iz fabrike A u fabriku B, onda to odrade roboti. Oni imaju te stazice kojima idu, sve se to stavi i to roboti idu. Kao između linija u fabrikama za proizvodnju, samo kruže roboti. Ja vam govorim o 84. i 5. i 6. godini. Znači, roboti kruže između i vi stavite šta treba se odnese na neku drugu liniju i oni odnesu. Kad smo došli u EI Niš je ukupno imao 30.000 zaposlenih, a u samoj fabrikama u Nišu možda 20.000. Oni su imali ulice, semafore, desetak onih ogromnih zgrada. I sad kako smo mi ušli, cela kolona je ušla unutra, na ulicama
u okviru kruga fabrike, ne govorim sad u Nišu, u krugu fabrike, je bilo jedno 5000 ljudi koji su šetali tamo ovamo im. I on kaže, gospodin Spasoviću, šta je ovo? Ja kažem, ono, razmišljaš da kažem, da treba da pravi fabriku tu sa njima, da kažem da se zezaju ili da šetaju ili da piju kafu, malo glupo. Ja kažem, izašli da vas pozdrave. On kaže, ne, kaže ti da se vrate na radna mesta, da ne gube vreme. Evo, to je najblaže što mogu da vam kažem. Razlika u poimanju posla, rada u Japanu i kod nas. Mi imamo neke svoje druge prednosti, iz toga se rađaju neke ideje. To što smo mi tada imali, a i sada malo kod nas, to su usvojili i Apple i Google. Znači, tamo se igra bilijar za vreme rada, pije se kafu kafićima, da bi se izvukla kreativnost. I možda jedan od razloga što naši ljudi su tako kreativni i kad odu van zemlje su jako uspešni, upravo što se ta kreativnost dešava u toj kafić kulturi, u toj mediteranskom pristupu životu koji mi imamo. Jesmo tad bili možda i previše i opušteni i kreativni? Pa jesmo, imali smo mi fantastične proizvode, možda smo imali veliku i jaku administraciju i imali smo i dosta pritisaka da ta naša tadašnja Jugoslavija nije mogla da izdrži konkurenciju Zapada. Nismo bili spremni, bili smo izolovani sami bez obzira na ove nesvrstane sa kojima smo bili povezani. Nisu ni oni bili u mogućnosti da mnogo pomognu, neki i jesu, dobijali smo mi pomoć i od Libije u nafti po boljim cenama, govorimo da smo dobili bolje cene, ali smo imali visoke troškove i vojske, policije, i političkog aparata, te administracije, tako da čitav koncept te naše Jugoslavije nije bio konkurentan u odnosu na neke zapadne zemlje koje su to mnogo racionalnije radile. Ali je zato možda i naš radnik, prosječan radnik, bolje živeo, uslovno rečeno, od njihovog radnika. Mi ćemo to tek sada da vidimo šta to znači. Kad pogledate koliko košta zdravstvo, znači svakog od nas, mi još uvijek imamo zdravstvo koje nije kolapsiralo, ali možda se desi da se uruši. Pa onda koliko košta školovanje, već sad smo prešli i na privatno školovanje, znači ako hoćete ozbiljne fakultete da platite, to je jako skupo, to prosječan građanin ne može da plati. Znači, ostaje vam da radite za zdravstvo i za školstvo, a to je nekada bilo besplatno. To se nije ukalkulisavalo u platu koju dobiješ. I ne znam, radničko odmaralište, gde si mogao da besplatno boraviš. Većina fabrika je imala ta radnička odmarališta. Stanovi. Dobiješ stan besplatno i tako dalje. To neodrživo generalno na duže staze. Pa ili neodrživo, ili smo mi bili nezadovoljni što su nam plate bile relativno male. I one jesu bile male. Još je veći sudar bio u Rusiji. Kada sam tamo odlazio i kod njih je to... Imali su još više privilegija tih besplatnih, a manje realne plate. I onda kad se sudari želja za televizorom iz inostranstva ili autom iz inostranstva ili putovanjem u inostranstvo sa domaćom platom, onda se dešava ta frustracija. Možda su bili tadašnji politički lideri pametniji da su napravili jednu blagu tranziciju da spajaju ta dva sistema. Da kaže, ok, kontribucija vaša, povećamo vam platu, ali imate kontribuciju za zdravstvo, školstvo, stanove, neće više da vam mi dajemo stanove, kupujte sami, ali će da vam povećamo plate, tako da preduzeće će manje da izdvaja za tako nešto. To je neki, možda, mi smo bili tu malo između, ne mnogo, ali blizu smo bili da možemo da budemo uspešni, ali mislim da na dugi rok da ne bismo. A šta je bilo na kraju sa tim dilom za Sony? Nakon što se vratio u Japan, osnivač... Da, pa došle su sankcije 92. i onda se nije radilo ništa oko toga nekoliko godina. Ja sam, ovo govorim o vremenu kada sam bio u Jugoslavija Komercu, počeo sam kao pripravnik, završio sam posle 10 godina kao generalni direktor i predsednik upravnog odbora,
Ali 92. godine kad su se objavile sankcije Srbiji, ovoj Jugoslaviji, ja sam shvatio da je to početak kraja društvenih preduzeća s jedne strane i da je moglo da se prevaziđe to samo nekom privatnom inicijativom. Od toga da se ubacuju robe strane u zemlju, ali to je zahtevalo i neki keš novac i neke usluge koje ste trebali da radite da biste dobili sve to, to društveno preduzeće sa onim rigidnom načinom kontrole i poslovanja, gde će da vam neko kaže, aha, hoćeš kešom da platiš nešto da bi roba ušla, aha, pa koliko si ti uzao keša, koliko si dao. Ja nisam uopšte to hteo da ulazim, voleo sam čistu priču i ili sam ovde ili sam onde. Ovaj sistem sam vidio da ne može da se održi, a da me neko optuži da sam nešto radio, to mi na kraj pameti nije bilo i onda sam rešio da počnem iz početka. Znači, sa mesta generalnog otišao sam na početak osnova ITM, te 92. i tako sam nastavio da radim onako kako sam mislio da, i da sam sam sebi odgovoran, a ne društvu, drugim strukturama, čiji sam ja tada bio eksponent, jer to je bilo društveno preduzeće. Ovako je moje privatno, pa ako pogrešim nešto, ako zabrljam, to je moja greška i meni se računam. Šta znači taj naziv ITM? Pa, ambicije su nam bile od samog početka velike i hteli smo da budemo međunarodna kompanija, što smo na kraju i bili. ITM znači International Trade i Marketing. Pošto smo volili da promovišemo, da se bavimo i marketingom i trgovinom, ali da promovišemo i da pravimo nove proizvode, što smo na kraju uradili, i doveli smo veliki broj novih proizvoda koji nisu bili ili koji su ovde možda doživjeli svoju neku svetsku slavu. Na primer, sa Stimorolom mi smo bili žvakaće gume pored Riglija, u Srbiji su bili najjači brend u odnosu na sve njihove prodaje koje su imali u svetu. Ili Zevali Breze. U Srbiji su imali najveće prodaje uopšte, po broju stanovnika. A zbog čega? Šta ste tu radili? Pa, drugačije? Sa Žiletom smo isto napravili odlične rezultate, sa L'Orealom. A tek sa Nike-em. Sa Nike-em smo nekoliko godina u zastopce dobili najbolji distributer godine. Čak nam jedne godine Michael Jordan dodelio to na svetskom nivou u Beavertonu, da smo stvarno fantastičan rezultat napravili i po broju stanovnika i po načinu na koji smo prezentirali brend. Jer 90. godina niko nije ni čuo za Nike. Bez obzira što je Nike već bio treća, četvrta kompanija u svetu u to vreme. Treća, pa onda 93. četvrte bio i čak i druga. Ali kod nas je zadominirao. Ako nema Nike, bolje da ne ide u školu. 90. godine, 80. godine, ako nije imao Black Trinitron Sonyjev u kući, taj nije uspio u životu. I to smo uspeli da napravimo. I dobili smo nagradu za najboljeg distributera 89. godine. Od Sonya je jako menadžer godine, najbolji menadžer godine u konkurenciju 1200 tadašnjih menadžera svetskih njihovi. Zato što smo napravili taj ogroman prodor i rast, ali ne samo to, nego čitav koncept kako smo radili od toga da smo napravili jednu uporišnu tačku koja je bila prodavnicu u Sarajevskoj, koja je izabrana za najlepšu prodavnicu na svetu. Mislim, dobro, malo su oni to dodali, ali je bila lepa. Napravili smo je stvarno super. Kasnije, pored nje, smo napravili duty free, ta su bili inland duty free shopovi. I tu su redovi bili po 200 metara. 200 metara red da se kupi televizor. Tako smo Kao Steve Jobs. Tako smo napravili kampanju da je to najpoželjniji proizvod koji možete da imate sa tržištovanje. Prestižni proizvod i onda posle toga to samo ide. Kao što je i sa Nike-em urađeno.
Slično smo i sa Tommy Hilfigerom uradili, napravili smo divne promocije. To posle je etablirano kod top brand. Iako je Tommy Hilfiger srednja više klasa, ovde se računa oko visoka klasa ima. A kad ste izašli iz firme i krenuli da pravite svoju firmu, ko su bili prvi zaposleni, koga ste tu doveli? Pa, petorica mojih drugara sa fakulteta, jednog iz Filajnca, bio druga, kum, sa kumom sam to zajednički napravio. Tako da, smo imali to čvrsto jezgro, ali smo se brzo širili. Brzo smo to došli do preko 1000 zaposlenih. Kako je tada moglo da se funkcioniše? Morali ste imati firmu u inostranstvu? Da, mi smo paralelno otvorili, znači kad smo otvorili u Beogradu, otvorili smo na Kipru da bi mogla da vršimo plaćanje, odavde plaćanje nisu išla, onda firmu Makedoniju da bi mogli da uvozimo, da bismo dobijali preko makedonske vlade dozvolu da uvezemo robu, ali smo morali da platimo 5% njima, a to im je odobreno od Ujedinjenih nacija kao kompenzacija za sankcije koje su sprovođene prema Jugoslaviji. Oni su to kompenzirali i Bugarsku i Rumuni, jer nije bilo tog malograničnog prometa, nije bilo tranzita, tako da su te zemlje bile dosta oštećene. I nekako su im neku štetu nadoknađivali, a sa makedonskom vladom dogovorili da propuštaju robu za Srbiju, ali da uzimaju 5%. Sad se to nije u svaki put završalo na 5%. Tu dođu i sad i carinici, pa onaj Umprofor i tako dalje. Bilo je tu borbe, ali je uglavnom to bila šema. Sa Kipra platite, roba dođe u Makedoniju, onda se vozi legalno. Za ove robe koje smo mi radili, za ove druge robe nisu ni dozvoljavali naftu i slično. Cigare, to je bilo... Nisam se mi druga tim bavili. Disciplina. Da, nismo se mi tim bavili, tako da nisam ni ulazio kako to, ali znam da je bilo mnogo komplikovanije. Tako su nešto noću vozove prebacivali. Istovarali u pokretu. Pa sa Bugarima, uglavnom s Bugarima. to su bile te šeme. A Rusiju, kada otvarate Rusiju, tamo ste ušli pa sa Nike-em? Odmah smo Rusiju otvorili za robu široke potrošnje. Dok sam bio u Jugoslavija Komercu, ja sam to isto radio. Znači, od tekstila, obuće, do svega ono što im je trebalo, mi smo to izvozili. Od danas smo kupovali proizvode od čelika, znači betonskog gvožđe, energetski ugalj, ugalj za koksovanje, i ono sve što je bilo zanimljivo u tom momentu, nešto od retkih metala, ponekad, dok sam bio u Jugoslaviji, imali smo i naftu, i povremeno, smo radili barter aranžmane, onda kad smo od 92. to nismo radili, nego čelik i betonsko gvožđe i koks. A kada pogledamo sad sve te proizvode, tu široku paletu, kako ste to generalno i hendlovali, ko se bave, ste imali odeljenje koje se bave, metali? Pa tako smo ih formirali, da, tako smo ih i formirali. Elektronika, znači imali smo Marantz, Pionir, Samsung, Sony, to je bila onda Kef, Tano i svašta smo radili, Marantz, pa onda roba ova široke potrošnje, Žilet, L'Oreal, Glaxo, onda baterije Duracell, tako, bilo je još desetak tako tih manjih projekta. Kakva je situacija za biznis tada bila u Rusiji kad ste odlazili? Pa bilo je poprilično konfuzna, mi smo došli 92. znači, kad je direktor Nike Evropa, je rekao, kaže, mora mi pomogneš nešto. Ja kažem, šta, mi smo postali dobri prijatelji. Kaže, ovi iz Nike me teraju da radim i Rusiju. A ja, mi se uopšte ne ide, ajde, idi ti tamo to ko radi. Evo ti ekskluziva. Ja kažem, ma daj bre čovječe, ne mogu sve ove brendove, tamo smo krenuli, nemamo ni novac, nemamo ni banke koje će da nas podrže. Tad si mogao da dobiješ i robu i na otvoreno ako si imao dobru priču, ako si imao dobar koncept, ako oni vide, razumeju da ti znaš šta hoćeš i da to možeš da sprovedeš, ako si dovoljno uverljiv. Ali ovo za Rusiju, to su velike investicije, kažem,
nisam. Ja me nagovaraju i na kraju sretim se s Miškovićem, pijemo kafu i on kaže, ajde nešto da radimo. I ja se setim, kažem, ajmo ovo. I onda smo se dogovorili, Delta i mi, da odredimo tu Rusiju zajednički. Napišem ja neki biznis plan, pošaljem Nike-u, ovim sutra da nam odgovaraju. Slučaj, bilo je u Bivertonu, Phil Knight je odobrio, rekao je jedan uslov. Moraš ti da živiš u Moskvi i da pratiš razvoj brenda. Kaže, ovako ne dolazi obzir. Kaže, jedna dobra vest, jedna loša. Jedno su dobio si posao, a drugo mora da ideš u Rusiju. A ja tamo preselio familiju u London. Je mi ovali krenuli decu u školu. I tamo sam napravio firmu za rad sa Velikom Britanijom. Ja računao se, malo će budem tamo, malo Beograd, malo Beč, kad ono sad upade i Rusi. A Rusiju smo uradili, imali smo čoveka, bivšeg direktora centra tekstila, koji je doajen tamo bio, sedeo je u Moskvi 20 godina i to što sam mu dao kod tekstila, to je za njega bilo onako stvarno prosto, ovo malo mu je komplikovano, bilo sa metalima, ali su mu pomagali moji odavde. I to je funkcionisalo nekako. Nisam ja morao tamo da idem, možda odem jednom u tri meseca. A sad ovo je bilo druga priča. I onda sam doneo odluku da odem. Snimim malo situaciju, malo intenzivnije. Vidim da nema ni jedna tačka da koju bi mogao da se oslonim. Prvo, nemamo gde da prodamo robu, jer klasični kanali prodaje, to su bile velike robne kuće, oni Cumovi, Gumovi, centralni univerzalni magazini i generalni univerzalni magazini, to se raspada, taj stari sistem, a privatne radnje se još ne stvaraju, jer ovi ne daju. Kao što su splavovi u Beogradu nastali tako što da prelazu između onog socijalizma gde su državne firme držale sve lokale i nisu teli nikome da daju, pa su preduzetnici se dosetili splavova na ničijoj zemlji to da naprave, jer da sazidaš lokal nije bilo moguće, ali na Brodu možeš. Tako su Rusi napravili takozvane palatke. To su kao ovi kiosci naši i tu se prodavalo sve. Od alkohola, votke do cipela, bundi, pa čak i nameštaj. Bile su i te palatke napravljene po 200 kvadrata velike. A to u privatnom vlasništvu? To je bio začetak tog privatnog vlasništva. I patike su se prodavale tako što su ti kroz onaj prozorčić ti dodaju patiku da probaš. Bilo je toga da ukradu jednu patiku, pa onda odu u drugu palatku, pa traže levu da probaju. Na kraju su se ovi vlasnici toga dogovorili, se samo desna daje, nema leva, jer da ne bi sparili. Tako da smo došli u tako nešto. Ribok je imao jedno 7-8 jako lepih prodavnica, oni su već ušli unutra, i Adidas, koji je tradicionalno bio pozicioniran kroz svo vreme socijalizma tamo. I mi smo onda morali da se snalazimo. Poručili smo robu, mislim da je prva za proleće 93. bila, ne, proleće 92. je bilo nekih 7 miliona dolara. A ne možeš da prodaš ni za 100.000 dolara, ne možeš kome da prodaš. Nema ni jednog kupca. Onda sam ja doneo odluku, opet preduzetničku, i stomaka, zaposlio dvojicu arhitekata i tri majstora, otišao u London i nabavio opremu za prodavnice od jedne firme, neki Shoplifters se su zvali iz Londona, da mi šalju one slat volove na koje se stavljaju one patike, to je tad bilo onako najmodernije. Imali su svu opremu za prodavnice i onda smo odlazili u te gumove, cumove i pravili kornere u uglove, a onda sam u onoj njihovoj Staljinki, takozvani, to je bila kopija Empire State Buildinga, Rusi su imali 7 takvih i u Varšavi jedna takva zgrada, koja je bila predivne, one prodavnice dole, 10-15 metara su bile visoke sve u ovim gipsarskim radovima, sa ogromnim blusterima, i to jednog prijatelja dobijem, kaže, aj, možeš ovu radnju, malo je veće, jedno 500 kvadrata. I mi tu otvorimo onaj flagship store,
Ovi neki bili šokirani, pa te to nemojte tu skupo, je to, a mi to bili za džabe. Od prijatelja. Mi tu napravimo i ja sam bio malo onako zabrinut kako će biti. 15.000 evra, prvo jutro je bila, dolara bila prodaja, 15.000, red se napravio, ja kažem, ovo ponovo me krenulo ovo sa redovima, dobro je. Tako da smo u prvoj godini otvorili preko 100 prodavnica. Ili kornera, uglova, uglavnom uglova u prvoj godini, a posle smo imali jednog isto prijatelja koga sam upoznao, nekog Šeftaja Kelmanovića, koji je sam otvorio 35 komada, koji je imao nekoliko hiljada farmacija i voleo sport i kaže, ovo je interesantno, ajde, neka to i to urade. Kako sam sad radio? Znači, imali smo majstore koji su radili radnju, imao sam marketinški tim koji je otvarao radnju, znači lepio nalepnice, ukrašavao radnje, šampanjac za otvaranje čaše i imali smo nekoliko sportista s kojima smo odmah, koji Irena Privalova, tada je bila svetska rekorderka i olimpijska prvakinja na ovim kratkim stazama, naprimjer, pozovemo je da dođe da otvori radnju ili gradonačelnika, naprimjer, gradonačelnik Kluškov nam je 3 radnje otvori u Moskvi, gradonačelnik Sobčak u Sankt Petersburgu 2 radnje. To isto sve preko prijatelja smo sve dogovarali, ništa nije to bilo nešto oficijalno da ti možeš da uradiš. I onda smo napravili mi našu mrežu gde smo prodavali, jer nismo mogli da se pouzdamo nije bilo nekog Dekatlona ili onog First Roa ili kako se zovu, svi ovi lanci koji prodaju sportsku opremu danas. A kad je krenulo tu da vam ide dobro, da se otvaraju, da se prave redove, su došli, zakucali ovi da lupe reket? Pa, bio je pokušaj, znači jedno 10 dana posle toga je bačena bomba u tu radnju, srećom niko nije poginuo, bilo 6 ujutru, a preko puta policijska stanica. I bilo je pritisaka tu, međutim, mi smo to relativno brzo sredili, tako što smo već, kao svi Srbi, volimo sve sportove, ja sam išao na sve utakmice, i košarku, i futbal, i hokej, i gledao, sprijateljili se sa njima, počeli, pre svega sa CSKA, koji je najveći klub tamo, počeli igramo u košarku sa njima i sa onim Jerominim, Žar Muhamedom, to su ona ekipa, ona stara iz onog vremena, sa Gomelskim, njihovim trenerom, najčuvenijim ruskim trenerom sam isto postao prijatelj, kako se družili i onda hoćemo da uzmemo sponzorstvo CSKA. Mi smo rekli, pa nemamo sad budžete, ma ne kaže, jel imate 10-20 hiljada, da su i oni bili u problemu. Da premostimo sad. I mi postavimo sponsor CSKA sa 2 kompleta dresova, to sad košta 20 miliona imate. Tad smo mi sa 20 hiljada. Phil Knight, vlasnik Nike, on pa unese kad je čuo. Koliko ste dali? Ne, nismo mu ni rekli koliko smo dali, nego da smo dobili to, on je bio oduševljen da ima Nike ugovor sa CSKA, sa Srpi Čekić. To mu je bilo da umre od sreće kad je čuo. Ali to smo završili više na tu našu slovensku povezanost, na iskrenost koju smo imali prema njima, to što smo igrali košarku, igrao sam i sa Sergejem Belovim košarku i dobro sam ga čuo. Igrali smo sa reprezentacijom Rusije u juniorskom, evo oni su nas razvalili, ali ova moja ekipa, moja društva iz firme. I to me pomoglo da rešite ovaj problem. I oni nam, i sad, naravno, njih drži vojna obaveštajna i vojska, vojni klub im. Čak sam dobio i neko odlikovanje od Gračova, ministra odbrane, za podršku njihovom sportu. I onda mi kažem, nešto pričamo, ja kažem, a da, vi bre, kod vas, da, mafija, kakva mafija? Pa kažem, pa evo, bacili nam bombu ime. On kaže, ma daj bre, kaže, evo ti vizit karta, ako vam se neko pojavi, dajte vizit kartu našu. Pa ćeš da vidiš šta će da bude. I sad ovi došli u radnju, kao, čujemo da imate probleme, to tako ide, vidimo da imate probleme, evo, mi smo tu da pomognemo.
I u tom momentu i kažu, pa da, ali mi imamo neke ljude koji se brinu u nama i pokažu onu visit kartu, ovi su pobegli, nisu ni vrata zatvorili. Tako da smo se tako spasili. Ali je u tom momentu bilo, bilo i mogo se da vidiš svaki drugi, treći dan kad idem kolima na posao, vidim zapaljen automobil sa strane, one ekskluzivne naprave. Bilo je svega i svačega, to je bio divlji kapitalizam, ali baš divlji. Mislim da ni na, u Americi onih u 19. veku nije bilo tako kako je tamo bilo. Posle toga se to polako sve ulazilo u tokove normalne, korporacije su se velike formirale i na kraju Nike i sam došao, pa je preuzeo taj posao. A inače, Finland je rekao da nikad neće da ide u Mosku da radi posao. I na kraju došli su. Došli su. Kad su videli kako sve, je. Da sve funkcioniše, da mi smo uzeli i Spartak i CSKA, sve on, i Dinamo i sve redom, i Moskovski maraton, sa svima smo se lepo izdogovarali. Iako smo imali veliku i ozbiljnu konkurenciju, pre svega tradicionalnu u Adidasu, a posle toga i u Reeboku, koji je bio dosta ekspanzivan u tom momentu. Sećam se, ja kad sam došao, ja sam odmah pozvao direktora Reeboka i Adidasa na večeru i da im kažem, mi smo novi, igramo fair i pošteno, ko pobedi, nek pobedi, mislim, za svakoga ima posla i tako da smo imali dobru komunikaciju. I kad je ta bomba bila, zvali su me negde 6:30 ujutru i ja ulazim i stavljam ključ u bravu i razmišljam da li je i dole bomba, i tako je vreme bilo. Zove, došao tamo direktor Reeboka Maksim Ignjatev, već došao sa svojim timom i sad da mi kaže, sine, nismo mi. Ja se odmah posumnja na konkurenciju. I onda su njegovi isto pokušali da nađu ko su ti. Na kraju su ih našli neki klinci iz kraja, neka mafija u pokušaju. Kako su oni rešavali te i privatizaciju Rusije? Oni su to dosta divlje preuzimali za... Pa kod njih je koncept koji su prihvatili i Jeffrey Sachs, koji je bio pre neki dan, on je bio jedan od savjetnika, je bio Igor Gajdar, premijer prvi, Čubajs, ministar za privatizaciju, i oni su prihvatili taj radikalni koncept iz tačke A u tačku B što pre. Ovu svu trojicu sam poznavao, i Gajdara me upoznao Zoran Đinđić, koji je tada dolazio kod mene da me poseti, a i da vidi Gajdara, su imali neku komunikaciju, pa smo izlazili na ručkovi, pričali. Ja vam rekao, vam nije najbolji koncept, ne znam kako će da se pokaže. Mi smo ovde u Srbiji malo drugačiji taj koncept postavili, je više bio otvoren za privatizacije s polja, nego zato mi iznutra ni nemamo mnogo tih management buy outa, svega nekoliko ih je bilo, gde su menadžeri preuzeli svoje firme ili da su neki lokalni ljudi nešto ozbiljno kupovali. Pri tome mislim EPS, NIS, pivare, onda prehrambena preuzeća, cementare, to naši ljudi nisu kupili. Tamo su sve njihovi ljudi kupili, sve rudnike, sve živo što je bilo zanimljivo, su njihovi ljudi kupili. Bliski vlasti ljudi. Pa, bliski, da. U tom momentu morali su da budu sa Jelcinom ili sa Tatjanom, Jelcinovom čerkom. Tu je najbliži bio Abramović i Berezovski. I oni su nakupili. Berezovski kupio distribuciju Autovaza, to je ona Lada i ostalo, kupio 25% Aeroflota, kupio 25% nacionalne državne televizije, a pare nisu videli, ne znaju kako je kupio, ali je postao vlasnik. Tako da, i brdo drugih, Oksibnjeft, koji je posle predao Abramoviću, to je kupio za 600-700 miliona, posle je to Abramović prodao državi Rusiji nazad za 13 milijardi. Jedan od uzroka njegovog bogatstva ima. Mislim, mogu je onda proda nekom drugom za te iste pare, da mu nisu oni osporili, nego se ipak dogovori. Možda i za veće pare mogu da proda nekoj stranoj firmi. I u tom haosu su se snašli oni koji su
najjači fizički, najbrže misleći i ta kombinacija jednih i drugih. Naprimer, Alfa banka ili Tjumenski naftni kombinac, kojima sam isto bio blizak i dolazio sam ih ovde i dolazili su, hteli su da kupe Beopetrol, ondašnji, to je sad Lukoil, pa to Lukoil posle kupio. Petar Aven je bio ministar financija u Gajderovoj vladi. I bio sam dosta dobar sa njim. I on je bio predsednik upravnog odbora Alfa banke, njihove najveće banke privatne, Sberbanka je državna najveća, oni su bili poslednje najveći, i Tjumenskog naftnog kombinata. A generalni direktor ili CEO je bio German Kahn, bokser koji je prodavao tepihe na ulici 1991. godine. I ta kombinacija intelekta i sirove snage je izgurala te privatizacije njihove. Pričaju mi kad su uzeli Orenborsku naftno polje, na primer, kaže, naš avion sa naoruženim ljudima je sleteo pre njihovog aviona, misli na Jukos, ono Hodorkovskog. Onda smo mi zauzeli prvo aerodrom, a onda smo otišli da damo ponudu za privatizaciju toga. Oni su pokušavali, ali mi smo pucali u njihova kola, pa smo odustali. Tako se dešava. I onda su oni jedini bili u 12 sati kad je bilo ono otvaranje njihova ponuda tu i ne mogu da dođu jer čuju snajperi okolino. Nema prijeza. Jeste upoznali neke njihove oligarhije? Pa evo, te sam i poznao od Abramovića, Berezovskog, Petar Aven, German Kahn. Kako su oni posle vodili te firme? Ok, uzeli su to privatizaciju, jesu dovodili strani management ili... Bilo je raznih kombinacija. Čak su se i povezivali. Naprimjer, Tjumenska naftna kompanija se povezala sa British Petroleum. 50-50. Tako da su dobili British Petroleum je uzeo Davora Šterna, bivšeg ministra energetike Hrvatske i potpredsednika vlade. Njega su uzeli u taj tim. Mislim, pošto sam ja Davora znao i od ranije, a i tamo smo se videli. Oni su iskoristili koncept kako oni upravljaju i dali su im 50% firmi. Mislim, prodali su mi valjda za 6 milijardi, koliko se sećam. To je bio jedan od načina da uzimaju u joint venture, pa preko toga da uđu tu korporativnu kulturu zapadnih korporacija. Druga je bila preko banaka, jer su koristili novac iz banaka i stranih, naprimjer, tamo je najveća Raiffeisen banka. U Rusiji ima poprilično, u to vreme je bilo banaka od HSBO-a do ovoga Barclaysa, pa gotovo sve svetske banke su već bile tamo. I onda bankari ti nameću korporativna upravljena, da će ti nižu kamatu ako formiraš nadzorni odbor. I ako u nadzorni odbor staviš ozbiljne ljude koji imaju težinu i koji imaju znanje, to je signal da neće biti nekih zloupotreba i prebacivanja para odavde odande. Treće, i oni su se obučavali na zapadu. U tih 10 godina puno njihovih klinaca je otišlo na zapadne fakultete. Baš su vole, London su baš vole. Da, pa su se onda vraćali jer su dobijali bolje ponude u svojoj zemlji. Jer su mogli, velike su razlike u ceni, veliki su profiti bili, tako da Abramovića smo videli kad sam bio predsednik Zvezde 2008. Smo imali jedan teniski fudbalski turnir. To je isto zanimljiva priča. 93. četvrte godine smo mi igrali u jednoj sali, malo izabrali smo neku salu, neka sportska gimnazija i tu smo igrali košarku i ja zakupio tu salu za ove naše da igramo, pošto su svi nešto voleli da igraju. I onda
smo dobili neke pare od Nike-a, nekih 100.000 dolara, da sredimo salu neku gde bi Nike jednom godišnje pravio neki događaj. I mi smo se dogovorili sa ovima, naravno oni su to sve sami uradili, sami krećeli, farbali, menjali parket, zaposleni, jer nisu imali tada stvarno od čega da, kako da prežive. I onda sad sa tim parama oni isplatili stare plate, kupili novu opremu za školu, toliko su nam bili zahvalni, to je bilo stvarno jedno dirljivo. I 2007. ja u Zvezdi zovem telefon, kaže, sekretarica go zove vas, Sergej iz Moskve. Kaže, ja ne sećam koji sad ima puno Sergeja. Javi se čovjek i kaže, da li ste vi Toplica što je bio u Moskvi? Kaže, jesam. Pa vidio sam, kaže, u nekim novinama da ste vi predsjednik Zvezde. Evo, ja sam direktor Abramovićevog Sveruskog sportskog saveza, to je organizacija koja Abramović je dao nekoliko stotina miliona da pravi terene sportske širom zemlje, da finansira sportiste i u okviru toga hoćemo da napravimo jednu promociju zajedno sa državnom televizijom ORT, to je kao naš RTS, pravimo turnir u Izraelu. U Izraelu zato što u februaru pa je toplo vreme, može da se reprezentacije pripreme. A ja sa Dikom Stojanovićem i sa nadzornim odborom gledamo kako da skupimo pare da za pripreme sportista. Kaže, sad je vreme da vam vratim ovaj dug koji imam prema vama. Ja kažem, kakav dug? Pa onaj 100.000 što ste nam dali. Pa kažem, dobro, vi ste nam dali tu salu i to. Ma kaže, vi ste nama pomogli, ne mogu da vam objasnim. Kaže, evo ja vam sada kao direktor turnira, pozvali smo Spartak i CSKA iz Moskve, Šaktjor i Dinamo Kijev iz Ukrajine, ukrajinskog prvaka, mislim da je bio Makabi iz Tel Aviva, kaže, imam pravo još jednog da pozovem i kaže, ja se setih vas kad sam video, taman mi je šansa da vam vratim oni 100.000. Evo, dobijete 100.000 ako dođete. Ja kažem, dobro. Kaže, i plaćemo vam avion, zakupite avion. A Sale Vlajsavljica, bio direktor JAT-a, bio kod mene u upravnom odboru. Sale kaže, sredit ćemo po najboljim cenama, samo gorivo da se plati. Kaže, ja vam plaćam punu cenu. Kaže, i imate za 45 ljudi 15 dana u najboljem hotelu pripreme i učešće na turniru, pobednik turnira $1.000.000 nosi. Ja kažem, pa dobro, hvala ti, ajde, pošli mi nešto napismeno. Kaže Dika, a šefe, to vas neko zezaje. A mislim, stvarno tako izgledalo. Takva ponuda je izgledala kao da nas neko zezaje. Dođe sutra ugovor, mi ono ispotpisivo smo, u decembru smo išli na izvlačenje parova, bilo je stvarno fantastično organizovano u Moskvi. Kaže Dika, ovo stvarno. I u februaru smo otišli, kraj januara ili tako, početak februara, i tad je bio Abramovićev rođendan, on je pravio tamo. Rođendan je bio nas kao, bio je Rinat Ahmetov, vlasnik, najbogatiji Ukrajinac i vlasnik Šaktjora, i ovog Azostalja i onoga svega što sad se bore tamo oko toga. Inače, njegov sin je ženio Koletovu ćerku. Ozbiljno. Da, da. I on je bio tamo i onda smo mi imali neku večeru sa Abramovićem, a pozvoje neko 1000 ljudi je bilo dole, mislim, napravila se lepa gužva i ova pevačica Pink iz LA-a poslao je avion po nju i po njen tim i oni su nam svirali to večer. Tako da smo se eto i tako i privatno družili, ne samo ovako službeno. Mislim, ali to, eto, to je zanimljiva pričica kako se stvari vraćaju kad uložiš, oni ti se na kraju vrate. Spomenuli ste ono sad krizu i 90-ih, nama su bili ratovi pa se nije osetila ta kriza, imali smo druge krize, posebno u Londonu, zašto su ljudi iz Rusije, oligarsi posebno, tamo se sjatili svi u Londonu? Opa, išli su na to, na tu englesku tradiciju, ta nepovredivost privatnog kapitala, kojim se sad obilo glavu, na tu tradiciju da pravosudni organi, onda arbitraže, najozbiljnije su sve tamo. Znači, ako imate neki problem, to se rešavalo u Londonu. I Engleska je, ajde kažemo, nekadašnja imperija.
jedna od nekoliko svetskih imperija, od Rimske imperije, pa onda Španska, pa onda preuzela Engleska, sad i Američka, znači četiri svetske imperije su bile, oni su jedna od te četiri. Dosta su oni i po Americi, ima ih puno i sa poslom, ali ovo je zgodno, valjda i zbog dece, a i zbog biznisa. Tako da je to jedan od možda i ključni razlog što su svi otišli tamo. S druge strane, postojao je taj animozitet između britanske vlasti i Rusije uvek i oni su mislili ako odu tamo da će imati i sa te strane političku zaštitu, kao što su imali Berezovski i ostali neko vreme. Ali se na kraju ako su se deklarisali, ako su se deklarisali, a on se deklarisao protiv Putina Berezovski. I njega sam vidio jedno desetak dana pre nego što je se ubio ili ga ubili, nemam pojma ko šta se desilo, videli smo se u nekom klubu i znali smo se, mislim, od ranije i pozdravili smo se ako baš lepo i oni rekoše da se ubio zbog depresije. Nije mi delovo depresivan kad smo se videli. Služba. Nečija. Koliko ste tamo, to jest nakon Rusije, vraćate se u Srbiju ili... Da, pa tamo sam bio prve dve godine, prvu godinu sam bio skoro više od tri nedelje mesečno, drugu godinu sam jedan dve nedelje, kad se sve to ustalilo, kad smo napravili te prodavnice, kad to sve se pokrenulo, onda nije bilo više potrebe, išao sam onda mesečno na 3-4 dana, samo da vidim kako ide. I ovi naši drugi poslovi su se razvijeli, mi smo uđu vremenu ubacili distribuciju opreme za pivarstvo i repromaterijale za pivarstvo, ovo našu odvojnu firmu nevezano za Nike. Rusija je tad krenula jednu veliku tranziciju iz onog hard likera i jakog alkohola, 40 stepeni, na pivo. To je bila nacionalna strategija kako da se smanji ta zavisnost od votke. I promovisali su to ozbiljno i smanjili porez i sve ostalo, tako da se ta industrija poprilično razvila i mi smo to videli, a ovde smo već u Srbiji radili isto sa našima, zastupili smo Krone, Skettner, Steinecker, to su Rolls Royce-evi u toj industriji, i onda smo prešli tamo i plus na to sve ide sada ono hmelj, hmeljni ekstrakt, onda ide etikete, zatvarači, praktično sve što je potrebno za jedan takav proizvod. I napravili smo ozbiljne pomake, ja mislim da smo prodali, pitaj Boga, ja mislim, 500 miliona evra smo prodali opreme i repromaterijala. Gde ste najviše prodali? Rusija? To u Rusiji, da. Pa i ovde smo ovim našima dosta prodali. Na primjer, poslednji projekat nam je bio ona MB pivara koju je kupio posle Heineken, to je bilo 70-80 miliona opreme. Mi smo čak i molili ove rodiće da ne kupuju toliko jer ne treba, oni su bili vrlo ambiciozni. Oni su hteli da drže 50% tržišta, a boga mi, došli su do 18. To je jedna uspešna priča, kako su došli od 0 na 18 na etablirano tržište, jer vi kad idete procenat po procenat, procenat tržišta koji dobijete košta vas više nego što imate promet da bi dobili taj procenat, a oni su uspeli nekako na 18%. Mislim da im je Lazar Istovski odličnu reklamu uradio. Da, to je čuvena reklama. Da. I nekako se to pokrenulo. Verovatno je bilo više faktora, ali uz onako jak Apatin, uz jako Čelarevo, oni su čudo napravili. A onda su ga možda i preterali, možda su se i onda ovi mobilisali i onda je bio početak kraja. Koliko vam je trebalo da firmu od 5 zaposlenih dignete na 1000 zaposlenih, koliko je bilo, pa čak i preko? To bez Rusije, bez inostranstva. Pa, 7-8 godina. Ne mnogo. Posao te tera. To samo ide automatski. Posle smo išli u logistiku, jer nije bilo specijalizovanih logističkih kompanija, pa smo morali da pravimo i magacine, i da kupujemo flote automobila i kamiona. I to se samo širi, hteli vi ili ne. Mnogo je bolje biti fokusiran na
jednu ili dve oblasti, nego sad raditi i logistiku, pa onda imaš 200 vozača. A kako ste tu za sad zadržavali taj fokus, generalno, firma 1000 zaposlenih u toliko različitih oblasti, dodajete logistiku? Pa preko eksperata. E sad, to gde ste nalazili te eksperte? To je korporativno upravljanje, to je velika dilema svih firmi na svetu. Vi imate taj čuveni gap između zaposlenih i vlasništva. Između se udene korporativno upravljanje, znači menadžeri koji treba da rade po nekim principima koje su zacrtani. Znači, bilo da je vlasnik jedan ili dva, ili je to su mali akcionari, hiljade malih akcionara, menadžment koji je između, on treba da radi na bazi korporativnog upravljanja. Sada, da li ste našli prave ljude koji će se pridržavati u korporativnog upravljanja ili će napraviti neku devijaciju, pa će upropastiti firmu na kraju svojim lošim radom ili svojim lošim izborom kadrova koji su ispod toga. Znači, vi im prenesete sta svoje ovlašćenje, jer nemate objektivno mogućnosti više, i onda od onog preduzetnika kakav sam po vokaciji bio, ja sam polako prešao to u HR da izaberem ljude, pa onda u financije, kako da obezbedim novac za sve to, pa do knjigovodstva, kako da se to sve proknjiži, kako treba da se optimizuje poreski, i vi se više ne bavite onim zašto ste najviše i ono što vas čini srećnim i što ima taj driving force koji vas gura ka tome. I dođe neko vreme kad kažete malo sam se umorio od svega ovoga i sada ajde da se koncentrišem. Ja sada se više bavim projektima sa nekoliko timova, sa manjim projektima koje mogu u potpunosti da kontrolišem i da ih pratim, a koji su finansijski čak isplativiji nego kad imate 1000 ili 2000 zaposlenih. U jednom momentu smo mi u Moskvi smo imali 2000 zaposlenih, jer smo imali te prodavnice. 2000 ljudi, ovde smo skoro na 1500 dogurali u Srbiji. A koliko je promet tad bio na vrhuncu? Pa 200 miliona ovde, 250 miliona Srbija i svaka od ovih zemalja po 50-ak miliona, Beč je neki 150 i Moskva je išla i do 400. Šta ste radili od Evrope, pored Balkana? Samo Beč i London. I dole Balkan, znači Bosna, Crna Gora, Makedonija i firma na Kipru. Nismo imali više želje da se širimo, bilo ideja raznoraznih. A ta logistika, baš da pričali ste za logistiku, kad ste vidjeli koji su to problemi, to je s koje će doći problemi od nemanja radne snage, da ne možete vozače da dođete, tu ste krenuli da izlazite iz logistike. Da izlađem iz logistika i onda i iz distribucije klasične. Tu se sad sve marže smanjuju. Znači, nekada kad ste vi bili jedva čekali kad će Nike da dođe ili kad će žile da se pojavi, nema na tržištu, do momenta kad toga ima koliko hoćete i paralelnog uvoza i kad se javljaju i ovi veliki lanci koji su došli DM, pa mogu i sami da uvezu. Sad čak po evropskom zakonodavstvu vi ne možete ni da imate ekskluzivu, to evropsko zakonodavstvo i ne dozvoljava. A vi se trudite da dignete nivo. Mi smo, na primjer, za Nike davali po 4-5 miliona maraka godišnje, što sponzorstva, što marketing u ono vreme. Zato smo mi napravili to slično i sa Sonyjem. Sad ste vi imate kao kvazi ekskluzivan ugovor, vi ulažete u brand, a svi vam ubacuju robu sa strane. A marže se smanjuju. Kao što i u logistici se marže smanjuju. Tako, odnosno, troškovi se povećavaju, a cene su manje više iste, kao što se sad dešava i sa platama generalno. Znači, inflacija diže cene, a plate, penzije sporije prate tu inflaciju. Tako da, to je veliki problem na zapadu isto, zato što se gubi ta srednja klasa, gubi se klasa koja može da kupi kvalitetne proizvode i na taj način da pospeši sledeći ciklus proizvodnje tih proizvoda. A ono što smo uvek i govorili
jedan Jeff Bezos koji ima sad, ne znam, 120, 150 milijardi, nije važno, kad bi se te pare njegove rasporedili, dakle, on ima milijardu, a svih 149 milijardi se rasporedi na njegove zaposlene, onda bi ti njegovi zaposleni mogli da kupe hiljade i hiljade automobila, hiljade i hiljade cipela, hiljade avionskih karata da otputuju negde. Da pokrenu ekonomiju. I pokrenu ekonomiju. Ovako on ima 150 milijuna koje stoje negde spakovane, investirane u Apple i verovatno u Teslu, i sad akcije Apple i Tesla idu u beskonačnost, ne znam, Apple vredi 2000 milijardi, a zbog toga što ima veliki pritisak i cene akcije rastu, a realno izbacuje profite od 20 milijardi ili 30. I onda kod nas kad odem u banku, oni ti gledaju, aha, EBITDA puta 3, toliko možda uzmeš kredit, gledaju ti odnos da ti profit bude 3, 4, 5% u odnosu na promet. Oni imaju 0,001% u odnosu na promet. Ne bi dobio kod nas kredit. Pa ne bi dobio nikad. I super, i svi srećni zadovoljni. Zato što ti koji imaju novac, oni ubacuju u tih nekoliko firmi tehnološke koje imaju budućnost, a ostale firme ne mogu da dođu do izražaja, ne mogu da prodaju svoj proizvod, nemaju kome, jer se osiromašuje taj njihov potencijalni kupac. To je problem. I ovde i kod nas će biti problem. Evo sad kad polako ulazimo u recesiju, osetit će se to. Gde se najviše osjeća i recesija i sad ova situacija, sve moguće krize kad su došle jedna na drugu, gde se najviše osjeća? Pa osjetit će se, evo ja kažem, prvo na stambenoj izgradnji. Kod nas to uvek ima onaj time delay, kao što je ona kriza 2008. kod nas je došla 6 meseci posle, odnosno u Americi se pojavila onog 15. septembra, kad je propao Lehman Brothers 2008. u Evropi 2009. a kod nas 2009. krajem 2010. znači sa velikim zakašnjenjem se pojavilo, i ako se sećate naših političara koji su govorili da nama kriza neće ništa da napravi. Mi smo otporni. Da, da. Sva trojica koji se bave ekonomijom su to rekla. Ja sam jedan od retkih bio koji je govorio, ljudi, imat ćemo velikih problema, dajte da se organizujemo, dajte da smislimo kako da ne izgubimo zaposlene, kako da ne izgubimo preduzeća. Jer, kažem, doći će ovi koji će da izađe iz krize, kupit će sve ovo za džabe. I onda su me šalili sa mnom, Mirko Cvetković kaže, evo Toplica, ekonomista, katastrofičar. I na kraju je to došlo, da. I ubira smeha. Slično će biti i sada. Ajde, ne znam, predikcija, nećemo ući u recesiju, kako kaže MMF, imat ćemo rast 2% GDP-a. Svetski rast GDP-a je 1,9, će biti, tako je predviđanje, a prošle godine je bilo 5,9 rast GDP-a, a sad će biti samo 1,9, što je veliki problem. Mi imamo sad nekoliko stvari koje će se prelomiti, kao što kažu Amerikanci, perfect storm. Imate s jedne strane ulazak u recesiju, posle niza godina uspešnih, ulazak u recesiju i recidivi od COVID-a. Mi da bismo isplatili troškove COVID-a, mi moramo da imamo stopu rasta od 5%, a mi ćemo imati stopu rasta od 2%. I to sledećih nekoliko godina moramo. 3-4 godine da imamo stopu rasta 5% da bismo isplatili COVID samo. Posledice COVID-a i ekonomije. Posledice COVID-a i ovih zaduživanja koje smo imali i tako dalje. Ulazimo u recesiju, svetsku recesiju, gde kamatne stope idu gore, jer kao mera anticiklične politike da bi malo usporile tu inflaciju, i kamatne stope idu gore i to će nas da košta mnogo više. Znači, imali smo negativne Euribore, sad ćemo imati plus 4 ili plus 5. Znači, 5% više na naš dug od 30 i nešto milijarde, 32 milijarde, će biti milijardu i po samo na kamate ćemo plaćati na Euribor, plus
Doduše, naše su, dobar deo tih kredita je po starim kamatama, ali imamo i po novim. Evo, sad smo uzeli 1,7 milijardi, uzeli smo po novim kamatama. Od koga? Od komercijnih banaka su se pojavili, izdali smo obveznice, ove bondove. I to je jedna tendencija da se beži iz komercijnih preduzeća u bondove, u državne obveznice. Ispod 7 je bilo 6,80-90. Ispod očekivanja, mislili smo će biti 7,5. Ovo je ipak dobro prošlo. Ali to su ogromne cifre, znači skoro 2 milijarde na kamatu. Šta sad to znači za privredu? Spominjali ste sad tržište nekretnina koje je divlja kod nas. Usporiće se jedno i drugo. I privreda se usporava, usporiće se strane direktne investicije. Mi smo imali enormne investicije. Prošle godine 4,4 milijarde, preprošle 3,9 milijarde. 60% svih investicija u regionu su bile u Srbiji. Popuno neverovatna slika, niko to nije očekivo. Nijako skeptik, katastrofičar. Ali je fantastično odrađeno zato što su formirali specijalan tim za dovođenje stranih investitora. Taj neki fast track postoji. I Danilo Cicmil, naš, koji je zadužen za to, je američki đak koji razume potrebe stranih investitora i on je 260 fabrika za 5 godina ili 6 godina dovedeno ovde. To je jedan fantastičan rezultat. S tim, moja sugestija da se sad više ne ide na obične fabrike, standardne fabrike, nego se ide samo na tehnološke. I mislim da će to biti na visokotehnološke fabrike, bilo da je to u oblasti proizvodnje industrije, bilo da je obično iz biotehnologije, i sad se planira i biotehnološki kompleks ceo na Voždovcu, koji će koštiti oko 300 milijardi, koji će privući mnogobrojne start-upove. 300 milijardi? Izvini, 300 miliona, 300 miliona evra, zajedno sa Evropskom unijom. To je projekat Jelene Begović, ministarke. Ona ga vodi i to treba da malo preokrene srpsku privredu. Jer kažemo, što će se desiti u ovih godinu, dve dana? Ta perfektna oluja. Imamo problem od COVID-a od ranije. Ulazimo u recesiju sa većim kamatnim stopama. Imamo energetsku krizu, znači povećanje cene energenata. Prošle godine su 1 megavat struje za preduzeće košto 48-50 evra. Danas je 105 subvencionisan od strane države. Inače, na tržištu je 200-300 evra. Znači, 4, 5, 6, 7 puta skuplje struja košta nego što je. Slično će se desiti i sa naftom i sa gasom. Prema tome, i to treba da ukalkulišemo, ovo što će se desiti Srbiji. Mada mi smo žilav narod, snalazimo se i imamo još uvek poljoprivredu dosta dobru. Ova godina će biti dobra, prošla godina bila loša za poljoprivredu, će godina biti dobra. Tako će to možda malo da nadomesi, da nam da malo bolji rezultat od ova 2%. A ostale industrije, sad spomenuli ste direktne strane investicije, strane investitore, vi kao privrednik, kakvi su uslovi sad za domaćeg privrednika i za strane investitore? Mislite na subvencije? Pa da. Pa od 2014. to je izjednačeno, da ranije su bile subvencije samo za strane investitore. Od 2014. je to izjednačeno. Ali u praksi nije. Kao što kažu da žene imaju istu platu koji muškarci formalno, ali u suštini to i nije tako. Mislim da je odnos i dalje 90 prema 10. Da 90% tog budžeta za strane investicije, za subvencije ide stranim investitorima. Znači vi kao privrednik, ako hoćete sad da otvarate fabriku 1000 radnih mesta, šta možete da dobijete, a s druge strane, ako ste strani investitor, isto to da otvarate? Pa mnogo lakše će da dobiju. Ovde mora da prođete brdo procedura i na kraju će da kaže, pa da, to nije interesantno, sad nemamo sredstvo u budžetu, ali ako dolazi strani investitor, onda će se potruditi da se nađe. Ja se slažem da treba to tako i da bude, ali ono što sam malo prepomenuo, tehnologija. Ako donesu visoku tehnologiju, nešto što će Srbiju
postaviti na mapu sveta kao jedinstvenu, onda je to u redu. I da mogu generacije mladih zaposlenih koji će se zaposliti u fabriku da nauče tehnološke stvari, procese, onda sam saglasan sa tim. A ako treba da otvorimo još jednu fabriku koja će da mota kablove, onda sam apsolutno protiv toga. Da nama više motalice kablova nisu potrebni. Spomenuli smo i tu krizu 2008. Vama koji ste imali sistem tada od nekoliko hiljada zaposlenih, kako je vas to pogodilo? Pa sama kriza ne toliko, nego neodgovornost naše vlade koji su pričali da neće biti devalvacije, nikad to neće dozvoliti, a onda se desile dve devalvacije u dva meseca, 20% ime. Znači, mi koji smo imali u tom momentu robe za 30 miliona u evrima, predato lancima na prodaju, oni ti plate posle 3 meseca, umeđu vremena imaš dve devalvacije i izgubiš 6 miliona. A onda ti sledećeg meseca nastavljaš da kupuješ tu robu po tim visokim cenama, a prodaješ je po onim starim niskim cenama, jer svi su bili u šoku, stala je kompletna prodaja. Da bi održao ugovore, ti nastavljaš po inerciji da kupuješ po onim nekim projekcijama koje su iskazane, koliko ćeš mesečno šta da kupuješ, i onda ti dođeš u poziciju da izgubiš 15-20 miliona u 3 meseca. Samo zbog toga što vlada nije išla na prilagođavanje kursa, nego nagne devalvacije. Evo sada, kad bi se desila devalvacija 20%, što svi pričaju da treba da bude, ili 30% čak, da bi to poboljšalo izvoz, i verovatno bi poboljšalo izvoz, ali pošto smo mi visoko zavisna ekonomija, brdo sklopova i energenti su ti iz izvoza, pa kad bi se povećala cena energenata i sirovina, isto bi ti se manje više isto bi se svelo, samo bi se uštedelo na radnoj snazi, ako radnoj snazi ne bi povećao platu, ili ako država ne bi povećala cene energenata. Samo bi tu nešto sitno uštedeo, inače sve ostalo je naša ekonomija duboko integrisana u evropsku ekonomiju, čak 65% našeg spoljnotrgovinskog prometa je sa Evropskom unijom. I sad bide priča šta ako nam uvedu sankcije, ako se povuku strane investicije. Mogu strane investicije da se povuku sad preko noći Srbije? Pa to je malo verovatno. Ono što može da se desi, mogu da se povuku kad im isteknu neki ugovori ili kad oni zapadnu neku krizu pa im nisu potrebna više toliko pogona po svetu, pa mogu da odluče koji će pogon da zatvore. Ali u ovom momentu da bude neka nagla odluka nekog centralnog organa da se povlače, to ne može da se desi. Prvo što niko iz Evropske unije neće da nadoknadi štetu tim privatnim investitorima ovde, niti će Evropska unija, ne znam šta god da se desi, kakva god naša odluka da bude po pitanju Kosova ili po pitanju sankcija Rusije, da će to biti formalizowana odluka u vidu sankcija, jer to više nije vreme. 1992. smo imali situaciju kada su Ujedinjene nacije dovele sankcije, kada smo optuženi za rat, za genocid, za ovo, za ono, i onda uz propagandu iz jednu dominantnu zemlju koja je kontrolisala sve, u tom momentu se desilo to, uključujući i Rusiju koja je glasala za te sankcije. Jer su i oni bili na neki način pod nekom vrstom okupacije ili uticaja zapadnog, jer su oni desperatno želili da se približe zapadu u tom momentu, pa su i nekritički neke stvari donosili. U ovom momentu tako nešto nije moguće. Mogu da budu tihe sankcije neke, da se povlače, da banke manje daju novca, kao što je i bilo s 2008. Da su prestali da daju kredite banke. Mi smo naš bankarski sektor zatvorili, dali ga strancima, oni prestali da daju kredite, jer rekli su mi mora da se vratimo u naše zemlje i da sačuvamo naše ekonomije. Pa se onda napravio bečki dogovor
gde je dogovoreno da se nivo investiranja i davanja kredita zadrži na nivou tog septembra kad je pao Lehman Brothers. Inače bi naša ekonomija imala ogromne probleme tada. Tako da to može nešto blago da se smanji, da se pošalje neka poruka, ali ja mislim da će i naše političko rukovodstvo da nađe izlazak iz ovoga, da neki kompromis će da se napravi tako da nećemo biti u toj situaciji. Inače, bilo bi jako teško. Posebno sad kad smo se i otoliko i otvorili, kad je naš i narod navikao i da putuje bezvizno, vraćanje na vizni režim, komplikacije oko uvoza, komplikacije oko dobijanja kredita, pristupnih fondova Evropske unije koje su sa već i IPARD fondove koje to već zaživelo kod nas, bi bilo problematično. Ali kažem, optimista sam da neće to da se desi. Sad iz plemenitih metala, ruda, ušli ste u zelenu energiju, pričali smo malo pre koliko košta cena za privredu, otkud taj prelazak u zelenu energiju i kada ste ušli? To je jedan svetski trend za koji sam znao da će doći ovde. Kao što smo znali sa Sonijem i sa Nikeom, da bez obzira što niko ne poznaje te brendove, da će prel posao s našom malu podršku, taj efekat ugledanja doći i ovde. Tako je i sa tim. Ja se sećam još kao potpredsednik NALED-a 2011. 12. godine, smo pokrenuli jednu inicijativu zelene energije, koja je tad bilo malo smešno to sve, i podržili smo prvog investitora u zelenu energiju, Marka Krandela, i tad su i naša ministarstva počela, on je napravio prvi vetropark ovde, izvinite, i naša ministarstva su počela da razmišljaju i o tome. Nažalost, to sve nije bilo koordinirano, mi nemamo reverzibilnu hidrocentralu koja bi pomogla bržem razvoju vetroelektrana ili solarnih elektrana. Jer tu kod ove zelene energije je problem kad stane vetar ili kad nema sunca. Vama EPS nema dovoljnu količinu struje. Mora ili da uvozi ili sam da je proizvodi. Da bi pokrenuo neke kotlove, to treba dan, dva. Izvinite, a reverzibilna elektrana, ono to uradi u nekoliko minuta. Mi to nismo uradili, valja će sada, postoje neki predlozi, jer su oni ta podrška koja će dati bržem razvoju, a očigledno da cela Evropa ide ka tome, ogromne investicije. Evropska unija je pre krize sa Ukrajinom planirala 1 trilion da za zelenu energiju. Sad će to i da se duplira, koliko sam čuo, da bi se što pre oslobodila od fosilnih goriva. Cene koje su skočile su dirigovane da bi se te zelene energije isplatila, da ih ne bi subvencionisale države, ovako su sad prebacile na nas korisnike. Rat u Ukrajini je dobrodošao za tako nešto i mi ćemo biti svedoci jedne velike tranzicije u poimanju energije u budućnosti, i sama Srbija se uključila u to. Naši planovi su da do 2050. budemo karbon neutralni, to je bilo, da kažemo, pre rata sa Ukrajini. To će doživiti određena prilagođavanja, jer ste videli da mnoge zemlje su ponovo potpalile termoelektrane, iako su se zaklele da neće, jer im je bilo politički važnije da se oslobode ruske zavisnosti nego da brinu o ekologiji. Tako da je za očekivati kod nas da se dese velike investicije u toj oblasti. Nekoliko predloga je bilo sa Behtelom, na primer, 1000 megavata solara i vetra, Đerdap 3 i Bistrica, reverzibilna i Đerdap reverzibilna elektrane, koje bi pomogle i snabdevanju struje, a i koje bi pomogle bržem razvoju alternativnih izvora energije. Ja sam to video kao svetski trend i onda sam se uključio u vetroparkove
Jedan završavamo polako, 120 MW, drugi se sprema 270 i imamo još neka u pipeline-u dva manja od 40, dva puta po 20, ukupno 40 MW. Nadam se, i sad se spremamo za jedan solar, prvi neki od 5 MW, evo tu je blizu, i nešto, neki 20-ak MW. To je sad mali eksperiment sa solarom, nisam baš ja kao građanin zemlje baš da nešto mnogo za solar. Mi imamo kvalitetnu zemlju i glupo je da je koristimo za solar. Možemo, imamo još uvek neiskorišćenih hidrotokova koje treba da... Jesu to male hidroelektrane? Joh, što ima i srednjih. Sada. Ima i srednjih. Imate... Da to reka u cevi ili... Ne, ne. Ja sam veliki zagovornik ovih pribranskih elektrana i tu može se napravi lepo jezero, okolo može da se ozeleni s klupama i da to bude stvarno ukras zemlje. Austrija ima 4000 malih hidrocentrala. Primer, prošle godine Švajcarsko, koja je prepuna hidrocentrala, je dala odobrenje za novih 800. Ukupno u Evropi ima 40.000 malih hidrocentrala. Ali koje nisu u cevi? Pa ima ih i u cevi, ali uglavnom su tu pribranske. I tu nije čak, iako je u cevi, nije toliki problem ukoliko se sve uradi po projektu i po zadatku. I ja sam pristalica lepe prirode i ne bih volio da reke budu u cevima, ali pribranske elektrane, ja mislim da oplemenjuju prirodu i da mogu da budu ukras određenih delova geografskih. Ali imamo i nekoliko većih, od Buka Bijele do Foče, Pauncija, pa onda 10 na Ibru, Brodarevo 1-2, pa imamo sad i vlasinske elektrane o kojima se razmišlja. Znači, ima tu i malo većih, tu bi moglo da se sa Velikom Bistricom i sa Đerdapom, tu možda 3-4 hiljade megavata da se sklopi. Mi inače imamo vetra u ovom momentu 550 megavata sam. Pola giga. A ovako, jedan Đerdap je 2 giga ima. Znači, mi sva vetra što imamo je 500. Dobro, doći će to do 1000 megavata kad se završe ovi svi projekti. Tu može da bude usko grlo naša mreža, EMS. EMS je napravljen za ovo kako sad imamo. Sa ovih 260 fabrika koje smo pomenuli i novim stambenim zgradama i klima uređaja i svega i svačega, potrošnja se je povećala i mi sad moramo i ko zemlja da razmišljamo o novim prenosima energije. I EMS već radi na tome, to je malo sporo i zahtevno i komplikovano i skupo. I zato treba to usaglasiti. S jedne strane, financije, preduzetnički duh je neophodan, EMS koji treba da to sve poveže i da to brzo izgradimo. Sad, jel mislite da imamo mi sad i radnu snagu i rukovodstvo koje je sposobno da to donese ili moramo da uvozimo, što je bila priča, iz Norveške da dođe rukovodstvo za... Ja sam optimist i ja mislim da imamo. Ali kako vreme prolazi, mnogi su ljudi ispali iz novih tehnologija i novih znanja. Dobio mali primer, jednom sam radio nešto za Srpsku akademiju nauka, jednu analizicu, i Svetski ekonomski forum računa, ima tu nekih 7-8 tirova o potencijalima svake zemlje. A što se tiče obrazovanja, oni su izračunali da Srbija, to govorimo o rezultatima pre 5-6 godina, u osnovnom obrazovanju se nalazi u 35 najboljih zemalja sveta. U srednjem do 60. Sa visokim obrazovanjem do 80. Najboljih zemalja sa fakultetskim obrazovanjem. U svetu ili u svetu? U svetu. A u obrazovanju posle završene najviše škole smo na 120. mestu. Znači, jako se malo obrazujemo, jako malo čitamo, pratimo, idemo na seminare, kongrese, da bi proširili svoja obrazovanja, a svedoci smo
da smo mi ušli u tehnološku revoluciju i to par excellence tehnološku revoluciju od veštačke inteligencije, ili od interneta do masovne upotrebe kompjutera, pa naši telefoni koji mi sad imamo imaju 10 više puta ili 20 puta više memorije nego što su imali Apollo 11 koji je sletio na mesec. Imaju više. Naš telefon je toliko dramatično tehnološki bolji u odnosu na svu tehnologiju koju je imao i lunarni modul i kapsula Apollo 11. Zato je neophodno to usavršavanje. I mi smo u jednom momentu imali fantastične kadrove koji su polako neki otišli u penziju, neki se nisu obučavali, nisu pratili te trendove i malo smo, da, mora da kažem, i zaostali u tom. Ali sam pristali sa toga da damo šansu našim ljudima uz neku superviziju nekog stranca. Nije problem ni uzeti nekog dobro kvalitetnog stranca i platiti ga dobro, da on postavi idealnu organizaciju. Ja znam da će mi morati da prilagođavamo zbog naših potreba, što partijskih, što drugih geografskih, prilagođavaćemo tu organizaciju, ali bolje da znamo kako izgleda ta idealna. I po meni veliki je problem što pre svega naše javna preduzeća, a i privatne kompanije, ne ulažu više u korporativno upravljanje. Korporativno upravljanje tamo gde postoji, ono diže GDP za 1 do 2%, ono diže performance svake firme pojedinačno. Zato što se tada uvode procedure, zato što imate nezavisne revizore, zato što imate nezavisne članove nadzornog odbora koji su gledaju sa strane i daju svoje primjedbe i neće svoje ime da okaljaju da bi prošla neka glupa politička ili lokalna odluka. I tu treba naše društvo da baci akcenat na obrazovanje, korporativno upravljanje i mi nećemo da imamo problem u privredi, zato što imamo preduzetnički duh koji je par excellence, možda i najbolji u Evropi. Ne samo zato što smo prirodno talentovani, nego što smo imali okolnosti. Što kaže moja čerka, a ova starija kaže, pa vi ste imali sankcije, vi ste imali rat, vi ste imali hiperinflaciju, vi ste imali privatizaciju, vi ste se imali šansu da napravite nešto u svim tim mutnim vremenima, a imali ste šansu i da naučite puno toga i vi ste sad iskusni, ste nešto i uradili. A kaže, kad odete u neku urbanizovanu zemlju koja je sređenu, tamo su korporacije zauzele prostora i ne možete da upadnete. Morate da imate tehnološki proizvod, neko novo tehnološko rešenje koje će da vas izbaci u odnosu na svu ostalu konkurenciju koja postoji. Kad ste spomenuli savršavanje knjige, koje su to knjige ostavili utisak na vas? Koje su vam omiljene, knjige za oblasti posebno biznisa, ili čitate opšte biznis teme ili volite na drugu stranu da... Da, čitam sve, svašta, čitam puno istorijskih knjiga, ali čitam i biznis knjige. Ima, boga mi, ozbiljnih biznis knjiga, evo šta bi mogao na brzini, Losing My Virginity od Richarda Bransona, odlična knjiga. Onda, Phila Knighta, kako se... Umetnost pobede, preveli se kod nas, ali, da. Kako beše na engleskom? Da, umetnost pobede. Dosta dobra, zanimljiva. Pola tih stvari znam, pošto sam bio svedok većeg dela tih stvari o kojima priča. Ili sam čuo i neposredno od njih. Eisnerova, Disneyvog CEO, i ona je dobra. Lija Koka ima fantastičnu knjigu. Bivši predsednik Chryslera. To jeste jedna zanimljiv izvor informacija. Nije možda prilagodljiv nama, ali pokazuje determinisanost i želju za uspehom, za pobedom i kad ti sve pođe nizbrdo, ako želiš, ako si dovoljno uporan i čvrst, ostaćeš na tome. A kažem ti ovo sa strane,
Malo čitam i taj... Gdje se informišete najviše o aktuelnostima? Pa čitam sve i svašta. I portale, gledam televiziju, čitam novine. Uglavnom, NIN, Vreme, Biznis portale, Nedeljnik, Danas, a prelistavam B92. A svetske teme, svetske, gdje pratite? I... Pa ima onaj Harvard Business Review, to mi dolazi, da malo čitam ovako, opšte globalno, zato što sam aktivan i u toj oblasti preko Koponik Business Foruma, u kome sam već 20 godina, pa pratite trendove, iako neki menadžer ne mora da znam koliko je GDP Srbije, da li je 63 ili 65 milijardi, koliki je izvoz Srbije, što bi ja to morao da znam. A mene to interesuje, gledam. Ja i svetske trende gledam i koliko je grčki GDP, i kakva je struktura, i kakav je ruski, i kakav je američki, gde je Kina u odnosu na Rusiju, to me zanima, pa mora da pratim te. Bloomberg isto je dobar izvor informacija. Vi ste u nekoliko upravnih odbora danas. Da. Šta podrazumeva rad u upravnom odboru? Pa, isto to. Morate imati širu sliku da bi mogli da se uključite. Pa, moji su upravni odbori od metalne industrije, financija, farmacije i tako dalje. Znači, potpuno su sve različite oblasti, ali za sve je jedna zajednička. Znači, opšti trendovi svetski, u kom pravcu sve to ide, šta nas očekuje sa strane naše vlade i naših trendova ovde, da bi mi kao preduzeće mogli da se prilagodimo. Jako sam zadovoljan što su sva četiri preduzeća gde sam jako uspešna i funkcionišu, čak su za ovih nekoliko godine napravili odlične rezultate. Naravno, to je pre svega zasluga njihova, menadžmenta i zaposlenih, ali iz naše strane uskočimo, pomognemo kad je teško ili kad vidimo da je neki problem ili s nekim kontaktom ih povežemo i razrešimo neki problem gde je menadžment se zaglibio i ne vidi kako da izađe iz toga, mi sa strane kad gledamo, lakše to vidimo i rešavamo te situacije. Tako da, upravo je i kad sam govorio o korporativnom upravljanju, to naše iskustvo i znanje koje imamo i kontakti mogu da doprinesu. I meni je žao što javna preduzeća ne koriste više eksperte nego koriste političke ljude ili rešavaju neke finansijske probleme nekim svojim ljudima, umesto da stvarno stave stručnjake koji imaju znanje i iskustva koji mogu da pomognu tim preduzećima, da formiraju pre svega dugoročnu strategiju, a onda povremeno i da reše neki konkretan problem. I s treće strane, tu je kontrola. Mi smo i odgovorni za kontrolu i svojim imovinu. Da će to biti tako kako jeste. I onda se i oni menadžeri ne usuđuju da nešto provuku što nije zakonito. I, mislim, mada u ovim firmama u kojima sam, to nije ni pitanje. A nas pitaju preduzetnici za savete? Pa često mi se desi da i na ulici ili me neko preko nekih društvenih mreža pozove pa da pita šta bi uradio ili da bi mogo da ga povežem s nekom bankom i tako nešto. Ja to uradim, nije mi teško. Znam kako im je posebno u nekim kriznim situacijama. Neki put se i vidim pa popričamo. A iz kojih oblasti su najčešće ti problemi generalno kad pričate sa preduzetnicima, manjim, većim? Uglavnom su financije. Da im treba još novca da bi završili projekat ili da bi refinansirali tako nešto ili su opšta pitanja u kom pravcu treba da idu, da li levo, da li desno, da li gore, da li dole, da li da usporavaju ili da ubrzavaju. A na ulici me često sretnu ljudi pa pitaju kakva će sledeća godina da nam bude, šta možemo da se nadamo. Kao prorok. Pa dobro, ajde, da li će biti bolje, će biti gore, ili imamo razloga da se plašimo, šta će biti s cenama nekretnina i tako nešto. Predviđate da će se to tržište nekretnina kod nas normalizovati?
Da, do kraja godine, neće odmah, još nekoliko meseci ima ovako, onda će se zaustaviti. A pad neki se očekuje ili? Što se tiče cena, ne očekuje veliki pad cena. Držat će se na ovom nivou možda 10 ili 20% na pojedinim mestima. Tamo gde ima puno stanova gde su napravljeni, gde se pravi 300 ili 500 stanova, neće moći da prodaju po tim cenama po kojoj se... Tamo gde su manje ekskluzivnija mesta, pa 2 ili 4 ili 6 stanova, tu će cena i da se zadrži. Ali ako gledamo 2008, boga mi, pala je i tražnja i cena 2008. Sad je malo drugačija situacija, ima puno novca na tržištu, puno nerešenih problema, ali ono što sam čuo od banaka, oni očekuju između 20 i 30% manje zahteva ili manje odobravanja kredita ove godine, a prošle godine je bilo 20% manje. Ali to vidite da nije mnogo uticalo na tražnju, jer se... Šta to znači, da se keša kupuje? Uglavnom se i u kešu kupovalo. Da su to ljudi štedili, držali sa strane, nisu imali poverenje u banke, pa i sad izlaze iz toga. Sad kad je visoka kamata... Samo će iz keša moći. Pa onda, ali s druge strane je visoka inflacija. Nisu ljudi ni naivni, jer oni ako kažu, ok, banka mi nudi 5%, da, ali inflacija 10%. Ja, kad se to sve završi, taj ciklus, 2, 3, 4, 5 godina, izgubim 5% godišnje. A ako kupim nekretninu, nekretnina će možda da padne 10-20% u sledeće 2-3 godine, ali će posle toga ponovo da bude na tom nivou, da li je to nivo 2000, 3000, 4000, zavisi šta si kupio i gde si kupio. Verovatno je to trend. Sad, svaka zemlja ima svoje zakonitosti. Na primjer, u Americi to se odmah odrazi, u Engleskoj to je stalo, ja bio sam pre neki dan u Londonu, stalo im i tržište kompletno, zato što su im Centralna banka Engleske digla onaj stopu primarno na 3,5 plus marža banke 2-3%, to je već 6-7%, a pre toga bilo 1,5, 1, 2, sad je 7. A evo i kod nas, krediti stambeni su 6-7, a su za keš već otišli na 15-17%. I to će da uspori tražnje, morat će da uspori inflaciju. Centralna banka naša, inače mora da ih pohvali, mislim, dosta dobro vodi to Jorgovanka, mora da priznam da mnogo bolje nego što smo svi očekivali, i oni predviđaju usporavanje inflacije i kod nas, koja je nominalna 12-13%, kažu da je 15-ak, međutim, tu je sad i obračun inflacije, kako se sad inflacija poslednjih 10 godina, 15 obračunava, kad su troškovi života, kao što je nekada bilo pre 20 godina, troškovi života su bili glavni, to bi inflacije možda bili 20%, ali obzirom na to sad raspoređeno i na neke cene koje ne idu tako brzo, onda je to u inflaciji umereno. Problem je po meni što je inflacija u Evropi velika, 10%, to je ogromna inflacija. A što savjetuje, fiksna kamatna stopa ili fleksibilna, kad pričamo o kreditima za stambenim? Pa sada je možda kasno za fiksnu kamatnu stopu, već je otišla gore. Možda još uvek će da ide malo gore, ali zavisi na koliko godina. Na 3 godine ako fiksirate, to je tu negde. Ali ako je na 5 i 7, ja očekujem da će pasti, da će se vratiti. Ceo kapitalizam je u ciklusima. Ti cikli su nekada bili brži, 10 godina, sad su se malo razvukli, upravo zbog toga što i nove tehnologije i nove pojeftinjenje proizvodnje, s druge strane uključivanje Istočne Evrope 90. godina, to je proširilo njihove proizvodne kapacitete, prodaje zapadnih proizvoda. Uključivanje Kine je ponovo malo rasteglo taj pa i sad i Indije, pa evo, BRICS je ojačao, znači vi sad imate nova svetska tržišta gde se robe prodaju, pa se taj ciklus malo razvukao, evo, prošla je bila 2008, mi sad imamo 2020, znači 14 godina je sada ovaj ciklus, a prethodnji je bio 89,
na 2008. 89. Tad smo, tad je bio, završio se 92. ciklus ulaskom istočne Evrope u kapitalizam. Tu se otvorilo brdo prilika i kupovina, jeftina kupovina preduzeća i prodaja opreme i svega i svačega. I zato je taj period bez krize potrajao do 2008. Toplice, hvala što ste bili gost Biznis priča. Hvala i vama na zanimljivim pitanjima i što sam mogao da prenesem deo nekih mojih znanja i iskustava, možda će to nekom biti od koristi. Nadamo se, a mi se vidimo na konferenciji Biznis priče u Novom Sadu 5. i 6. aprila.